Veliki posima ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu Zube na Kanaljebi. Evo nas ponovo tu u našoj predivnoj zubi i danas smo dobili jednog brutalnog zuba karaktera, tako da lajkujte ovaj video ako želite da kupim drugi puta Steve-a, tako da ostavite like kako bi jednostavno znao da želite da kupimo Steve-a, znači tog orla koga svi govorite. Lupite jedno 2000 lajkova kako bi imao podršku na tom klipu. Uglavnom, da više ne idemo, uživajte u ovom klipu sa novim zuba karakterom. Kace, ba gdje si ti bolan, kako je to, džedonja baš, šta je to? Joj, ti vidi kako se opala, sa? Ti nek zaš drugo, ba te pokaži, a? Pa sad ovaj, jedna stvar se desila, ovaj, ti nek se dobio skipija, buraz, gledaj ovo. Da, buraz, i to iz Emeralda boksa, brate, znači ljudi, presetan sam, ali imam jednu obavijest za sve vas. Ako želite da Tinez kupi, znači Steve-a, gledajte ga u shopu, 1500 gemova, znači brzo mi napiše dokumentar i lajkujte, znači ima ovaj video da dođe do 2500 lajkova, znači brzinom svjetlosti, tako da svi opalite potom lajku, znači 2500 lajkova i kupujemo Steve-a. Ostalo nam je samo 7 sati i 13 minuta, tako da ovo mora jako brzo da se desi, tako da Kaci, jesi ti spreman, hoćemo mi igrat, brate, sa skipijem, da vidimo kako je to. Joj, a brat, nemoj baš toga, da uzmi nekog slabi, ja budala stis. Ja budala, mogu sam uzeti. Jaj, brate, pa ja sad umrije, brate, pa jel ti razumiješ, jedan hit, ja sam gotov. A šta ja sam nisam mogu? Dođi vamo, sam dođi. Jedan skoč, brate, ala pić i ovaj pić bangoš. Čekaj. Dobro, ja i sve ubijam, znaš kako. Jaj, skoče ovaj moj, dobro brate, moram ti priznat. Dobro je. A brate, malo skoči samo. Evo, uzao sam ovo. Slušaj me, nemoj ništa raditi, slušaj. E, slušaj. Dobro, vidi ovo. Čekaj, moram gleda bolan. Nemoj me zezat. Hvala. Vidi me što sam brz, vidi me. Nuga, dje, smiri malo mali. Čekaj, gledaj ovo. Nemoj vidi ovo. Nema ga vidi. A te šta mu dade damage, evo Tinez ga na kraju ubio, ne zeri damage, vidi ovo ukraj. Brate, sidi ovo! Šta? Mogu preskakat stvari! A da, možeš preskoć, da. Sve možeš preskoć. Jao, brate, kako šega! Čekaj, odvam, da Tinez neš pokaže. Čekaj, idem! Tu! Jao, Allah je jak ovaj, gle. E, ovaj gore ima legendary weapon. Juju. Šta mu vrijedi kad je umro budala? Ne, dobro je, Tinex ovo izbio, ubio si ga. Ma nema ga. Evo ga i Tinex, jel ti imaš shotgun? Ma i umrli su. Imam. Dobro, imam i ja. Aj jesi, gole. A dobro, sam sam ti reći da ga i ja imam, da ne bude sada nije sreći. Gledaj evo. Šta će tebi? Dobro, tebi. A vidi ovo, sad ne mogu preskočiti. E, a šta je ovo? Vidi ovo. Tine, hoćeš... Vidi ovu brzinu, gledaj ovo. Ajde. Jao, brate, pa... Jao, a lašeće. Ja sam ubio tu trojicu. Šta? Ođi, gledaj luta, dođi. Ja imam 2 kila, buraz. Gledaj luta. Ma šta će kam, ništa ne treba od toga. E, pa možemo ovo iskoristit. I evo, još jedno. Ma easy, buraz, sad imam... Gle ovo, buraz. A gle ovo, preskačem sve stvari. Brate, kako šega. Gle, mogu i ovo vamo onda, brate, preskočiti. Gle sad ovo. Et lik na tebi. Gledaj, pusti, neću ništa raditi. Sam ću ga malo zagreb. Aha. Jo. Tinex je u problemima. Dobro je, spas me Kaci, spas me, ne daj se Ines. Tu sam. Evo Valan, evo, ne brin se. Jo, šta ovo sa... I mogu dva insta shuttle palit sa ovom. Bravo Kaci, bravo. Brate, ja mogu dva insta shuttle pal s ovim. Tu. Cvaj. Ja 10. Pitch bangoš. Idemo preko ovoga. Je smisla. I ovo mi treba, buraz. Tamo je zadnji lik. Hoću. Ajde. Ti ga ubi. Ja ću gledat. Pa pogodim ga 10 puta, ali ništa. Čekaj da mi se. Ajde ti ga jednom pogodi. Ajde. Samo ću gledat krepst malo. Ajde. E, ti smo moj, pa ajde, ubio ga je Tinex za kraj. A vi ste nam igrali, brate, kako čudno izgleda ovaj. Ubili smo ih, koliko si ih ubio? Trojicu, štvorcu, tako nešto, 50 lagani trofeja, buraz. Znači, čekaj, izašao ja nazad, da vidim neki rivar da imam.
Pa da, ti uzmi nekog slabije bora. 1000, brate, na 700 sam dobio, nice. Šta ovdje imamo, još 100 coinsa, ljudi, znači iduće kog budemo nadograđivali, znači imat ćemo toliko puno šansi, tako da jo, i našta kad si, aj sačka da ja kupim neki boks, čisto kako bi mogao da njega nekako naprijedim, samo moment. Evo uzet ćemo gold crate, ajde 20 kena se tu može dobiti za nekoga, da vidimo za koga ćemo dobiti, jao, jedan men zamalija. Ajde uzet ćemo još jedan i to je to, ne smijemo više ljudi moji da trošimo. Zamalo sam Emerald Toolbox kupio. Daj za njega, molim te, to dobio sam za Skipija. To je to bura, znači znao je Tinex da će dobiti za njega. Sad ćemo ga upgradeat odmah, znači insta, e imamo na eventu još nešto da pokupimo. Plus 50, hvala lijepo, niste trebali. Idemo u karaktere ljudi moji, idemo u details, dadimo koliko ga možemo podići. Ja mislim do levela 4 ako se ne varam. Da, level 4 smo trenutno sa njim, tako da možemo staviti neku stvar na njega. Šta buraz da stavim? A ne znam šta da stavim buraz s ovim. Šta ti misliš? Stavi. Ma stavit ću ja Happy 3, brate, legendary i to je to. Knockback stavi. Ma ništa to. Šta je, brate, taj ti je level 10. A, 160 trofeja, vidi ti. Nije, brate. A men prikazao, brate, da s level 10 gore na njemu buraz. Ne, laže. Uj, srce me. A brate, znači ovo bi trebao da bude easy win, ali realno buraz, znači easy win. Pa uvijek kad si ovom igraš, to ti uvijek easy win. Joj, ljudi, čujte ga, joj, nemojte ga slušat, molim vas. A realno, ako mu nisam namjestio kill, šta pričaš, uvijek budu. Opop, tom treba, kacije, ma bravo, bala, ma bravo. Joj, evo vam zlatni ova, ej, dođi vam, čitimo ova. Op, jes dobio? Nisam ništa dobio, jesam. Kako nisi pa? Op, trt. Ovaj, gotov, džinđara, minđara ljud moj. Jo, sada se nahilam pošto imam Happy 3, tako da mogu lagano ovako, gledaj ovo kači, ma gledaj. Joj, brate, lik ima već legendary weapon, pa šta je ovo, 27 likova, ostalo on već malo. Joj, si mi zalagao kace, pa šta je ovo, ajde. Ja, buras. Joj, pa meni kaže da je mene loša internet konekcija, pa šta se ovo dešava? Pa propos. Ja, pa propos, a ljud moj, znači, ovo ninja nema, znači, youtubera propos. E, vidi, gledaj ovo, molim. Ide, jesi vidio kad? A joj, džubredno može preskakat, vidi ovo, panda koja hoda. Panda koja hoda i mora se odbijat, a to. Kako je, jao, insta, evo, sad će Tinex malo pomoć. Čekaj, buras. Nemoj ići od Tinexa, pa Tinex samo hoće da te malo izroka i to je to. Pa jel puno čovjek traži? Pa jel čovjek puno traži od vas? Če ćeš ti, Pajdo? Čekaj. Ne, pa vratit će se rode. Gdje su se vratili? Pazi. Jo, i ovo preskočio. Allah. Op. Jo, brate, ovaj lik ne mora da nam priđe, bukvalno, gle ovo. Čekaj. Op, GG, idemo preskočit, pa gdje si ba pošao, brate koliko ovo jaka stvar, ne mogu vjerat. Čekaj, uraz, ja ne mogu biti ovdje. Op, kako balan, evo Tinex, idem ja ovo gor pokupit, dobro je. Dobro je. Šta, heal, bura, šta pričaš? Da, heal. Aha, heal. Idemo. Juri. Dobro je, aj, dobro je, nije me uspio, gled sad ovo. Preskoči bolan! Juj! Trojko baš, to me zezaš. Evo. A, pop. Ja bježi, nemoj mu samo... Jo, kace, pa ti mene zezaš. Bolje sam ga, dobre. Dobre, ček da se nahila, ima Happy Treat. Eto ti lik, bolan. Eto ti lik, te ubij ga. Vidje ova lik, hoće na mene. Pa ajde, pa jesi ti normalan. A sad ja moram ovo da iskoristim i da njih pobijem ovdje. Dobre. Bravo, GG. Au, legendary ovaj imao. Jo, nemo me zezat. Ala, bravo kacije, bravo. Au, koji spear bore da kako dobro. Sad ću davimo. Znači ovo ljudi mora da bude win. Ovo mora da bude win. Čekaj. Op. Tinex ovo izbjegu. Ti si mrta, pajdo, znači gotovo ti je. Tvoja karijera ovdje završena. Eto kacije, heal, eto svega. Gledaj šta ti je Tinex poslao, pa nema Tinex duša misli na tebe. To Tine, ja njemu ovom... Čekaj da idem ja ovog, A ti si pošao ti patice, čekaj, ja sam ovog lika ubio. Čekaj, ovi na meni, ja. Mrtav.
Dva easy vina, ljudi moji, znači nema, ne možete protiv nas. Bravo, bro, ja imam, ja još 50, ajmo play again, znači ja hoću još jedan da vidim. Ja nisam stisnuo, sorry. Joj, sad ga čeka 3,5 dana, aj nema veze, sačkat ćemo te 3,5 dana pa. Vidi ovo. Nemoj uzmat, uzmi, ostavi njega, brate, malo trofeja ima. Pa da, uzet ću ovo sa ništa trofeja. Joj, sam je izašlo vani, sam... Joj, brate, šta je to? Ček, imam novih nagrada. Imam no... Brate moj, pa mi smo prejaki sad. Čekaj, imao sam 3 gema, da pokupi neki džabe ba stvari što nam zuba daje, non stop, brate. To je džabe, dobro je. Ha, tako. Ajmo do legendari ovog, ništa. Kakvi legendari? Op. Ma ja šta? Miševe ja šaljem. Dobro, samo ti šalj. Ja njih šaljem. Što ide u uvodu, pa gdje ste ba u uvodu? Baci ih ja u uvodu, hoće da ih baci na tebe. Nemoj baca na mene, nemoj. Evo zbije se. Evo gore je siva bomba, jel ti treba? Treba. Pa ne treba ti buras, razumiješ ti mene. Evo sad ću ja miševe poslati. Oj, pa ovo nam sve ovdje treba, ovo nam sve ovdje treba. Vidi miševi što radi, ne vidi ovo. Opala, Tinex ih je poroko. E, dole ima spear, što meni treba, tako da... Meni treba bow. E to, pa mislim ja, to je bow, brate, a spear je ono pitch bangoš, onaj rani. Čekaj da Tinex malo nahila, ba, vidi me, još sam lijeba, joj. A brate, podračajac mu isto kada se 3 dana bio negdje u noćnom klubu, znači. Jo, ovaj lik je pokušao na nas nešto. Gle miševi šta mu rade, pusti ga neka miševi pojedi. Šta ga imaju miševi, bala, pa nisam ti ja ovdje, razumiješ ti mene, opala. To nam treba drug. E, pokupi ovo, to je to, bravo KC, ba nema ba, najjači smo. Vidi Vinci. Vidi ovo, e. Pa nemaš ti brže ni od mene, vrate, da ideš, gled sad ovo. Gle miševi kada. Dobre, ajde miševi na njeg. Ne, da ga miševi pusti. Pa daj, jesi džube. Pa de, pa ne dam, brate, poću killove, brate. Lako je tebi ti sam killove neki još da sakupioš na mene, pa. Pusti me, ti nek su belja. Šta je, pa ko ti to gađu? A to sti. Vidi što sam brz. A vidi ga što je cupkam, vidi me. Pa ti, šta cupkam? Joj, pec. E, zona, brate, odmah. Vidi ovo, sve ovo mogu. Brate, ja sve mogu da preskočim. Pa zeti se budalo. Pa mogu i tebe u subscriberima da preskočim. Ne da probam. Caj, jaj, budalo je. Čuš. Evo, mene Lee gotovo ubio. Evo, ubio sam ga ja. Ne, Zeri Dremex. Aj na let. Juj, ja sam za malo uginu letski. Ja moram bitch bangoš, dobro je, ja se ovdje healam buraz. Pa šta preskače ovaj više? Lik na mene 5. level buraz, znači heal frenzy. Ima legendary weapon. Dobro. Evo ja ću nju. Čekaj. Baci se ja miše. Uup, dobro je, preskočio ponovo. Joj, brate, kako jaka ova stvar preskakanja. Tako je, ali ti možeš konstantno slati te miše, jel šta, jel oni sami izlaze? Ja ih samo šaljem. Ha, zvo. To mi je kao super. Ja, dobra stvar, majke. Gle sad ovo. Oj, ne. Oni su zadnji. Da, razumio sam KC. Ček da se malo nahila, nemoj umri, molim te. Dobre. Sad će ja doći sam. Ubio sam. Okej, dobre, nahilo sam se dovoljno. Ma nemoj ti brinu. Ma ne brine se, nego... Aj jao, bura, znači... A sve vinovi, vidi više, brate, joj. Ja, ko je miš, sam ga nema igrača. Da, bura, znači previše. Aj daj golden crate da ga otvorimo za raj. Daj golden... Silver toolbox, nema veze, dobro je. Silver toolbox neće biti ljudi nezadovoljni. To je djapa, dobro je. Upravo to.